Drugari, pozdrav. Počeo sam da radim elektroniku za toplotnu pumpu, s elektroniku od unutrašnje centrale, postavljam motor, mali motorić, isto te iste elektronike. Razmišljam nešto, obzirom da imam solarne panele, kad bih spojio sa toplotnom pumpom zimi, ako mogu da bar jedno 4-5 sati toko dana pokrijem toplotnu pumpu sa solarnim panelima, u tom slučaju sam ja uradio jedan ogroman plus. Što se tiče invertera, nisam palio inverter od jutros, da vidim koliko sad pravim struje. I da li se to isplati, da li se ne isplati, pa ćemo vidjeti sad upravo. Što se tiče temperature, temperatura je negdje od 0 do 5 stepeni, sad je 0:30, sunčano je, hladno jeste, ali je sunčano, tako da paneli traže sunce i što hladnije. Znači, idealno je sad na neki način za solarne panele. Da stavim iz razgašnjeno dosta lata i lom je ovdje. Evo, nisam palio inverter, sad ćemo upaliti. Od jutros sam ja napravio 1,6 kW. Sad je 0:30, tako da do 0:30 1,6 kW te priče nema ništa, znači za toplotnu pumpu. I ja sam, evo sad upravo je proizvodnja 400 W. Eto, 3000 eura pre par godina je uloženo, ja imam 400 W po satu i to će biti 400 W po satu jedno sat, dva toko dana, posle opada na 200 W i od te priče nema ništa. Evo, uživo, bukvalno sve prikazano, bez laži, bez prevare, 400 W ja imam, a od jutros sam ja napravio, od jutros je napravljeno 1,6 kW. Do kraja dana ću imati 2 kW, ja sam pokrio toplotnu pumpu, ako toplotna pumpa bude, vukla negdje oko 1 kW po satu, ja ću imati 2 sata od toku dana kao gratis od solarnih panela. Kad se to sve preračuna, kad se sve to izračuna, otplatit ću je za jedno 100 godina, tako da, ali ok, i za 100 godina otplatim, bit će super. Eto, te matematike u vezi solarnih panela pokriću opet ovako da dođem do ove moje druge lokacije. Tako da, od solarnih panela i uloženih 3000 eura, ljudi šta govore u fazonu da se to otplaćuje za 5-6 godina, da ima struje, nema struje, ljudi moji. Evo, kao što ste vidjeli, možda ima za neku sijalicu, ali za toplotnu pumpu da se pokrije par sati u toku dana nema. Sad sam snimio u idealnim uslovima. Sunčano je, od 0 do 5 stepeni je napolju, hladno je, što je idealno za solarne panele. Ako uložite 3 kW, vi ćete imati ovako 400 W jedno sat vremena, poslije toga će opadne na 100-200 W i to je cijela priča što se tiče solarnih panela. Uložite 10.000 eura u solarnim panelima, znači za 10 kW. Nemojte misliti po oglasima ono što piše 7.000 eura za 10 kW. Ili je, pod broj 1, neki loš sistem kineskih solarnih panela, invertera i tako dalje. Na toj cifri od 6.000 eura, 7.000 eura, iz jednog razloga što pratim ove oglase, gledam za 6-7.000 eura, vi imate kao ključ u ruke 10 kW. Sad, bit će u komentarima, da, ali subvencija država daje subvencije, onda ja dajem pola novca, pola država. Samo se zapitajte šta je država do sad dala gratis. Samo postavite sami sebi pitanje šta je država dala do sad gratis. Izbacio sam 5-6 klipova pre mjesec dana u vezi solarnih panela. Svašta sam tu izgovorio, testove radio sa solarnim panelima, sa inverterom, bilo šta. 95% ljudi su potvrdili to što sam ja rekao. Samo 5% i to znam koji su otprilike tih 5%, to su ti monteri i prodavci panela. Oni su tu pisali kako ja lupam, kako ja nemam pojma, kako... Ovo što govorim, za svoj sistem govorim. Da sam sa sistemom zadovoljan, ja bih sad snimio klip, tih 6-7 klipova što sam snimio, to fazonu ljudi kupite, isplati se ili šta već. Kad se ne isplati, ne isplati se. Opet ponavljam, solarne panele isplate se za neke markete, za neke trafike ili šta već, imaju dosta onih zamrzivača, frižidera, svašta nešto, pale klima uređaje i tako dalje. Leti se isplati, ali zimi u te struje nema ništa. Opet ponavljam, ako se uloži 10.000 eura u 10 kW,
solarnu elektranu, vi ćete zimi imati negdje oko 20% i to, a ne ceo dan. Ajde da kažemo 2 kW. 2 kW ćete imati sad 2 u toku dana. Ostatak će biti oko kW, 800 W ili tako dalje. Opet, mora da se uzme u obzir i koliko ima sunca, koliko je hladno na polju, ima li magle, ima li vlage i tako dalje. Znači, ima puno faktora, ali kako god okrenete, isplatljivost panela i uloženog novca je 25-30 godina. Znači, ispod toga kogod da vam kaže, ono vas laže. Snimio sam 6-7 klipova prije jedno mjesec dana, izbacio sam na moj kanal, ko nije pogledao može onako da baci pogled da vidi. Čitao sam komentare, 95% ljudi tvrde isto što ja ovo govorim. Znači 95% ljudi, od toga 50% ljudi imaju već solarne panele. Isto ovo što ja govorim, bukvalno oni potvrđuju. Jedino ti hejteri, da kažem hejteri, ja sam za da me neko od tih montera, recimo kompanija, demantuje. Da napiše jedan normalan tekst od čega nije istina ovo što ja govorim. Neka napiše tekst, a ne hejteri uvek pišu jedno isto, ti nemaš pojma, ti lažeš narod, ti ovoga. Znači, snimio sam, pokazao sam. Sve u kompletu. Ja u toku dana ću imati sad vremena negdje oko 600-700 vati, ja vam to pričam iz iskustva, iz razloga što par godina to bukvalno svaki dan gledam, kontrolišem. Tako da ljudi, što se tiče solarnih panela, neko svoje mišljenje sam čisto u ovom klipu dodao. Što se tiče toplotna pumpa se u toku današnjeg dana povezuje, što se tiče struje, ostalo vakuumiranje i da se pusti u rad. I posle toga da ja jedno par dana male testove snimim, da čisto vas obavestim jesam li šta dobio pametno sa tom toplotnom pumpom ili nisam. Sad, ako bude i funkcionisalo, o tom potom, ali uglavnom izbacujem sve i da dodamo, možda sam i to već u ovom klipu i rekao, ali da dodam još jednom kogod da počnem da pravi nešto slično koji ja što sam ovo pravio, nema neko znanje, bilo što. Neka pogleda moje klipove od prvog do zadnjeg. Znači, neka dobro pogleda, ali nije stvar sve u klipovima, stvar je u vašim komentarima. Mnogo ljudi su pisali. Znači, 99% ljudi su dali savjete, sugestije, znači sve je lepo napisano i ko čita komentare i čisto malo sasvim pogleda neki klip, onda u tom slučaju može da započne ovaj rad. Jedino ako imate neko iskustvo veće, onda u tom slučaju krećete pa šta bude. Ali uglavnom, ko počinje koji ja, bez pripreme, bez ičega, ja sam počeo na taj način da bukvalno učim od vaših komentara. Čitam komentare, šta ste pisali, ja to primjenjujem. Tako da to je to. Očekujte sutra, prekosutra klip u vezi ove elektronike i ako Bog da, da vakuumiram i da pustam u rad polako i da s ovim projektom da već jednom završim. Imao sam u planu sve i svašta sa, ajde da kažem, u vezi toplotne pumpe i tako dalje. Ja sam planirao i klimu da montiram, da eksperimentišem i sa tom klimom bilo što, ali gledanost je vrlo mala. To je to. Što se tiče hejtera i vaše poruke, nemojte pisati vređanje, svako vređanje autora ili neke treće osobe u komentaru, znači automatizovano se ide na blokiram te stvari više da čitam te neke bezveze komentare od vas montera i od prodavaca ovih panela iz jednog razloga što ste vi kao neka bukvalno sekta koja se upacuje u neki kanal i onda pišete sve i svašta. Iz tog razloga te poruke ću odmah stanjati i odmah blokirati, tako da što se tiče nema, nego bi volio stvarno neko od vas koji to prodaje da stvarno demantuje ovo što sam ja rekao. Znači lep tekst, zbog čega to nije tačno, kako i šta. Eto, za ovaj klip toliko, pa se vidimo u sljedećem klipu. Ćao svima.